došli, samo sam došao ja. Imao sam rad na pse. Ja, hoćete da... Alo, Veronika, ja se znam kako tu kod nas, ko ima pokus za kruh? Dobro, recite mi treba. Pa iz rake, onda sad PPK iz vode. 9 komada. Za nas. Evo, mi smo to. Možemo prvo čovjek ostavi doma i onda ćemo tamo preko kanala. Samo ga malo Hvala, Jenja. Miri dobro. Evo ga. Možda nas vidiš ako zađeš na planeju, ne još, može. A gledaj, Audi je ovoga. Tu levo. A čekaj, pa čiji to je to? Veronika! Veronika, unutra, unutra. Da, da. Branimira nema, Branimira na pola. Ovdje je 8 od 10 što treba. Koliko adresa 8? Pa pitam. Da, 8. Stavili smo tu. Niko tamo po cesti. Idemo most. Da. Kako je? Tu Bobi čeka dole kod Kosta. Znači sam ravno. Tu je on će odnes to. Onda možemo kod Bobija sve ostaviti. Onda nek oni prinesu ili tamo od dalje. Nikad nema nikoga na tebi. Kaj mislite koliko javnih vatrogasaca ima da mogu? Nema spiska kad se misli povoditi.